posle uspešno sprovedene akcije sređivanja parka na izvorištu Kiseljak, došli smo na ideju i uz pomoć donatora o kojima bi se ovim putem zahvalio, a radi se o ocu Nikolaju, igumanu manastira Tomić, koji nam je omogućio danas da oplemenimo ovaj park sa četinarskim sadnicama. Okupili smo se ovde da pokušamo da ovaj park napravimo nekim mestom koje će palančani u buduće prepoznavati kao neku vrstu izletišta, kao mesta gde će moći da izvedu decu, a da to pritom pristojno liči. Jer ukoliko mi sami ne shvatimo da nema neko ko će se brinuti u životnoj sredini, a da to nismo mi, jednostavno nećemo imati mesto u Palanci za koje ćemo moći da kažemo da je lepo, gde ćemo moći da izvedemo decu, da se prošetaju, da se poigraju bez, a da tu nema smeća, da trava nije porasla. Prosto pogledajte kako ovo izgleda. Već je dalo sasvim neko novo ruho parku i ovu priliku ću iskoristiti da najavim za 22. april veliku akciju sređivanja jezera Kudreč. Takođe, pored ove donacije sadnica, očekujemo još dve donacije sadnica, od kojih će određena količina otići za jezero Kudreč, a druga količina za palanački Kiseljak. Ja sam Nemanja Torbica, predsednik ekološkog pokreta Palanka EPA. Danas smo pozvani da učestvujemo na akciji sađenja ovih malih četinara. Mi smo se akcije odmah odazvali, akcija odlična, ima dosta volontera, tako da nadamo se da ćemo završiti uskoro i da će ovakva akcija biti još više. Ja sam Dragana Nikolić, zamenik predsednika ekološkog pokreta. Kao što je već kolega rekao, imali smo tu čast i poziv od strane Nikole Vučena da nas je pozvao da dođemo da prisustvujemo ovde ovoj akciji. Mi smo se pridružili, akcija je odlična. Nadamo se da će nas pozvati još koji put. Vaše iskustvo im sigurno dobro došlo, tako sam... Dobro je došlo, tako da zadovoljni smo. Radimo punom parom, evo baš sutra pozivamo ovom prilikom sve volontere koji hoće da učestvuju, da prisustvuju sutra u 14 časova kod hotela Jezero, tu ćemo da se organizujemo, tu ćemo da se skupimo, radimo akciju sređivanja šume kod hotela Jezero. Hteo bih za kraj da iskoristim ovu priliku da pozovem sve građane Smederevske Palanke dobre volje koji žele da od ovog grada učinimo lepše mesto za život, da nam se pridruže 22. aprila na akciji sređivanja jezera Kudreča.